Samo malo pažnje, ko je ostao, puštam vas posle na pušenje i sve. Imali smo Twitter takmičenje za najbolji tweet na temu inspiracije, dakle hashtag inspiracija. I meni ovdje piše inspiracija, nagradna igra pobednici, a u stvari su pobednice. Hoćete od prvog mesta ili od petog? Od prvog. Od trećeg. Peto mesto, to je posebna povelja sa zlatnim vencem za čoveka koji žele da ostaje anoniman i čiji je identitet nepoznat javnosti, verovatno će to da ostane. On se na Twitteru zove Zapad Todorović, eto Zapad Todorović. Za cinizam, ironiju i sve ostalo što vole. Inspiracija, proleće, ljubav, teaser kampanje, Kajmak Čalan, statusna neutralnost, Sveti Sava, Zoran, Exit, KC Grad, Desanka Maksimović i Cefta. On neće dobiti, nažalost, nikakvu nagradu, zato što neće da se pojavi. Pa Sveti Sava, da. Treća nagrada, dele treću nagradu, dve osobe, jedna njih je ovdje. Druga treća nagrada je inspiracija kada ti neko ponudi nagradu da izađeš iz svoje letarke i smisliš nešto duhovito. To je tweetovala Galina Tirnanić, koja je trenutno u Barceloni i koja će dobiti jedan od ovih bodova da nosi na poklon i da radi inspiraciju ako hoće za... Evo ga prezu nagradu. Može. Svi znaš? So you say. Treće mesto, evo je ovo. Staša Koprivica. Ko vas je slagao da inspiracija postoji, to je izmišljotina za neiskusne pesnike i vlasnice spomenara, Staša Koprivica Beograd. Staša, mi ćemo sad tebi odmah da otkrčimo jedan od ovih bordova i da ti to nosiš kući i možeš da praviš jednu inspiraciju za Agit Pop, možeš da učestvuješ u jednu sledećoj rubrici, neću više te dajem za sinima priveti ili umretiš. Drugo mesto, Milja Bogarac, opet koleginica, ispostavila se sa Fakulteta financije i književnosti, vi kažete inspiracija. Ja to zovem stiženje, dovoljno da se bez većih problema koncentrišeš na neki zadatak i pokineš. To je rekla Milja Bogarac i ona trenutno sprema predstavu u Novom Sadu, pa nije mogla da prisustuje. A na prvom mestu je jedna devojka iz Požarevca koja se zove Milana Pejović i napisala ovako. Inspiracija mi je 1918. godina. Dok Maljević slika bijeli kvadrat na bijeloj pozadini, moj čupun džet u katonskoj nakiji čuva stol. Ovo je bilo totalno preko veze, ovaj klic meni najviše dobro, imam jedno svoje prvo mesto i ja vam se zahvaljujem, ovo je bilo svečano zatvaranje. Total.